postoji jedno zanimanje, ne zanimanje, nego jedna preokupacija ljudska koja zaslužuje najveće ljudsko poštovanje. To nije religija. Religija naravno zaslužuje poštovanje. Ali međutim postoji jedna preokupacija ljudska koja govori o želji za ostvarenjem ljudske realizacije kao celine ljudskog društva. Kod nas ta delatnost se smatra nedostojnom ljudske pameti. To je politika. Imati želju da drugim ljudima omogućiš ostvarenje njihovog slobodnog života. U Braničevu su kneževi bili Karapandžići. Karapandžići su bili naši kumovi. A kad je Hajduk Veljko poginuo, onda je moj predak bio izabran od kneževa krajinskih za oberkneza. I bio je oberknez krajinski, znači od Vidina do Požarevca i od Dunava pa dole do Knjaževca. Kneževske titule su u Srbiji bile ukinute zakonom. Tada je bio zakon 1876. kad su ukinute kneževske titule. Ostajale su titule kraljevske, odnosno kneževske porodice, ali kneževi su bili izgubili titule. Onda su moji preci krenuli u politički život i bili su poslanici krajinski sve do 1941. Krajina je uvek birala Markoviće, odnosno Mašiće, uvek birala Krajina. Naš kum je Nikola Pašić. Koji isto iz Zaječara. Iz Zaječara. Dolazili su kod nas Pašići na slavu. Naša slava je bila Đurđevdan. U 17 fijakera Pašići kreću iz Zaječara do Negotina, je bilo železnice. Kreću iz Zaječara do Negotina u fijakerima. A mi idemo kod njih na slavu, oni su opet imali neku drugu slavu, u 15 fijakera iz Negotina u Zaječar. Bavili su se politikom. Politika je zapravo ključna stvar. Ja sam se celog života bavio politikom. Moj ceo život je zapravo bio politika. Ja sam celog života sa svojim prijateljima svakoga dana razgovarao samo o politici. Onda sam pročitao Špenglera. I Špengler me ubedio da sam ja zapravo proveo jedan izuzetno koristan život razmišljajući i misleći celo vreme o politici, jer jedino što jeste prava ljudska misao jeste ljudska misao o politici. Dobitnici Nobelove nagrade odavno već nemaju ni 50% dobitnika koji su uspeli da njihovo znanje zbog koji su dobili nagradu i dalje jeste znanje, nije nego se pretvorilo u naučnu zabludu. Taj, kako bih rekao, oblik pretvaranja nekog znanja u zabludu jeste ono što Špengler beskrajno divno ismejava Kanta zbog njegovih sistematizacija. Nauka je zasnovana na neodoljivoj potrebi za sistematizacijama, za stvaranjem sistema. A svako stvaranje sistema, čim popusti na jednoj karici, na jednoj alci, raspada se ceo sistem.
I naravno uvek to na neki način popušta. Imao sam velikog prijatelja, Leonida Šejku. Svakog dana mi bismo par sati razgovarali o politici. Samo ga je politika zanimala. Ništa drugo. Samo o politici. Imao sam velikog prijatelja. Bio je pesnik. On bi mi recitovao pesme svoje. A onda bi posle toga tumačio te pesme koji je njihov politički ne sadržaj, nego uzrok. Beskrajan broj uzroka. Obično bismo se nalazili u Tašmajdanskom parku. To je verovatno. On je stanovo tu blizu, u bulevaru. Tu je stanovo Vasko sa Hašom. Vasko Popov. Vasko Popov. I onda bismo posle toga odlazili da nešto popijemo u Maderu, u Baštu. Različite stvari smo pili, jer ja nisam pio alkohol, a on je pio. Ali ne bi mnogo, jednu čašicu. Onda bi ga ja otpratio kući. Cela njegova poezija je zapravo politički iskaz. Nikada naša kritika to nije rekla. A ne zato što kritičari nisu to znali. Nije on to krio. Ali kod nas postoji ta neodoljiva zapravo potreba da se nešto što je najznačajnije u ljudskom životu u stvari prezire. Ne znam zašto. Obično misle ljudi da sam ja čovek od onih koji su puno čitali u životu. Pa vi ste morali sticajem okolnosti da čitate. Vi ste izdavač. Ne, pa jesam. Nisam ja bio izdavač zato što sam čitao. Ja sam bio izdavač zato što sam oko sebe video nesrećne ljude koji nisu imali slobodu da mogu da iskažu svoj duhovni svet. Ja sam se bavio otkrićem duhovnih sloboda. Koje su tu oko vas se nalazile? Jesu. Ono što je bilo dostupno meni. A oni su otkrivali mene. Neki nisu bili tu oko mene. Neki su bili jako daleko. Neki su bili nekoliko hiljada kilometara daleko, ali su na neki način osjetili da tamo postoji jedan kome je zapravo stalo do duhovne slobode. I ja sam se celog života zapravo isključivo bavio otkrićima i stvaranjem puta da duhovna sloboda može da se iskaže. Oni su bili ti koji su omogućili meni da ih oslobodim. Svaki čovek zapravo osjeća neku vrstu obaveze prema nekoj svojoj maloj ili srednjoj ili velikoj ideji koju ima. Osjeća neku obavezu da bi to mogla da postane ideja kolektivne svojine. Kolektivna svest je ograničena na nešto što bismo možda mogli nazvati bratstvo među ljudima. Ne možemo biti braća sa svakim čovekom. To je ideja. Možemo biti braća samo sa onima s kojima smo stvarno braća. To je ideja Republike. Možemo biti braća, vi Srbi, možemo biti braća samo sa Srbima. Ja kad zatvorim oči vidim sliku. Ja sam pravio 30 godina plakat za bitev.
I ja sam 30 puta ispričao priču šta je pozorište. Pazi, to nije jednostavna stvar. Izgledalo je da se pozorište ipak tokom 30 godina ne menja toliko mnogo. Ali tokom svih tih godina menja se zapravo usmerenje kojim se nešto gleda. Na različiti način se to usmeri. Glumac je različita stvar. Glumac zapravo u pozorištu. Glumac nije subjekt. Glumac u pozorištu jeste zapravo jedna volja koja pokreće igru na način u kome je ponešto ostavljeno i glumcu. Ponešto ostavljeno glumcu. Ali ta opšta sudbina kojom se glumac kreće u predstavi, to je napravo jedna ideja koja je rezultat nečijeg spisateljskog talenta. I to glumac mora da izvrši. A sada mi gledamo predstavu. Sad mi možemo da pratimo predstavu kada čujemo samo reč. E sad zamislite da ja trebam da prikažem nekome koji ništa ne zna o pozorištu, da u pozorištu postoji nešto što se čuje. Naravno, te godine ja sam napravio plakat sa velikim uhom. Sljedeće godine imali smo plakat sa ljudskim telom. Moje ljudsko telo su bila dva ljudska prsta. Dva ljudska prsta. To je ljudsko telo. Bilo je ljudsko oko. Jedne godine su bila ljudska usta. I tako je nastala jedna decenijska priča zapravo o pozorištu. Pozorište je sve to istovremeno i sve to pojedinačno. Teško je to na bilo koji način razumeti. I onda, posle određenog vremena, ja sam se osjetio iscrpenim. Ja više nisam imao šta da kažem. Ja sam sve rekao što sam mogao da vidim u tom sredstvu. I bio sam zahvalan ljudima koji su mi omogućili da tokom 30 godina mogu da pričam svoju priču o pozorištu. Kada sam putujući po svetu nekada dolazio do ljudi koji su mogli da sebi priušte Bitev katalog, ja sam tamo video komplet. To je bila već čitava biblioteka. Kad se poređaju katalozi, to je ovoliko, preko jednog metra. I to je zapravo, i tu se nalazi zapravo cela istorija pozorišta 20. veka. Jovan Ćirilov, taj, kako bih rekao, veliki zaljubljenik u pozorište. Nije on mag pozorištu. Zato što on nije pravio pozorište. Ne, on je bio čovjek koji je zaljubljen u pozorište. On je, živeći u jednoj skromnoj, maloj zemlji, kakva smo mi, skromna i mala zemlja, gdje smo bili ograničeni, on je uspeo da nam priušti, jel da, 35-40 godina koliko je pravio, da možemo da vidimo najznačajnije
promene u svetskom pozorištu sa najznačajnijim ljudima koji su ovde došli među nama. Mogli smo da ih vidimo, da ih upoznamo, da večeramo s njima, da pričamo sve. Mogli smo sve to da vidimo i da vidimo najznačajnije predstave svetskog i evropskog pozorišta. Jel da? Više nego bilo koja druga sredina na svetu. Mi smo imali u Jovanu Ćirilovu jednog tenisera ranga Novaka Đokovića, koji je igrao ne tenis onom malom lopticom, nego je igrao celo ogromno pozorište sa hiljadama glumaca koji su među vremenu prošli kroz Beograd, sa hiljadama tona dekora, maski, svega toga, s rečima izgovorenim. Nešto fantastično, jel' tako, taj mali čovečuljak koji se zvao Jovan Ćirilov, koji je bio moj dragi prijatelj, koga sam ja poštovao i koga sam voleo kao rođenog brata. Taj mali čovečulja koji je imao tu sreću, onu ogromnu Miru Trajlović, koja je to trpela, održavala, pomagala, gurala, sve fantastično da se to održi. U pozorištu Atelja 212 ja sam radio za njih plakat, grafički dizajn, scenografiju. Čak sam jedan put pokušao da napravim jednu pozorišnu predstavu. Atelje 212 je bilo moje pozorište. Pozorište u kome sam ja imao mogućnost da vidim celo pozorište. I jednog dana Mihis kaže, trebao bi da se upoznaš sa Dragoslavom. Dobro, kažem ja, i Dragoslav dođe u pozorište i mi se upoznamo. Dragoslav Mihajlović je zapravo čovek u kome se ogleda cela istorija srpskog naroda. Ja ne znam da li to Dragoslav Mihajlović zna. Moguće je da on i nema predstavu o tome da je njegov život zapravo na neki način ponavljanje života srpskog naroda. Ne znam koji su razlozi njegovog slanja na Goli otok. Nikad ga nisam pitao. Vratio se s Golog otoka. Imao je tuberkulozu. Nije imao čega da živi. Iznemogao, kreće se preko Terazija. Ide u pravcu Slavije. Potpuno iznemogao, ulazi u jedno od onih dvorišta. Pada. I dobija krvoliptanje. Ljudi prolaze pored njega, niko da mu priskoči u pomoć. To je sudbina srpskog naroda. Ne znam kako je on uspeo da preživi. Znam da je svašta u životu radio. I bio, kako bih rekao, veliki pripovedač istorije srpskog naroda. Veliki pripovedač. I kasnije učestvovao zapravo u svemu gde je trebalo ispoljiti odbranu srpskog naroda. Nikad se nije desilo da Dragoslav Mihajlović zakaže. Tako. Bilo je potpuno prirodno
da moje osjećanje za slobodu da stane uz Dragoslava Mihajlovića. Da li ste objavili vi... smo nekoliko izdanja Tikava. Imali smo, ne znam, desetak zabrana. Imali smo zabrana knjiga. Plenjive. Ali mi smo na zabrane knjiga odgovarali odbranom na sudskim procesima. Mi smo branili na sudskim procesima knjige. Da li možda izvojite neki od tih sudskih procesa? Kako da ne, branili smo. Imali smo nekoliko slučajeva da smo dobijali procese protiv države. Dobijali smo procese protiv države. Sud je stao na naše stanovište. Nikada se nije desilo da povodom naših zabrana bilo koje novine, bilo koji časopis, bilo koje sredstvo javno izvrši napad na nas. Mi smo u svim slučajevima imali uvek odbranu. Šta je bila vaša odbrana? Pravo na slobodu. Kako je država reagovala, odnosno sud, odnosno tužilac, na taj argument? Sa najvećim poštovanjem. Sa najvećim poštovanjem. Ne znam ja kakvi su sve pritisci vršeni na tužioca i na sud. To ja ne znam. Ali ja znam da su se oni prema meni odnosili sa najvećim poštovanjem. I ja prema njima, naravno. Ali s najvećim poštovanjem. Nama su kod napada na Crvenog kralja Ivana Ivanovića i zahteva da se roman zabrani, jer da, ustala je u odbranu Borba. Borba je objavila tekst koji je napisao Vuko Pavićević, profesor etike na Beogradskom univerzitetu i otac Borke Pavićević, napisao tekst na 7 kucanih strana. Izašao je u velikom formatu Borbe preko cele strane. Odbrana Crvenog kralja. Zabranili su nam tu knjigu. Moj advokat u svim procesima je bio Srđa Popović. Srđa Popović je bio moj advokat, nema tu. Imali smo jak argument, jer smo zahtevali od tužioca da nam dovede junaka romana na sud. I da se ispita junak romana da li je on izjavio nešto ili mislio nešto što je tužilac u svojoj optužnici izveo. Je bilo publike u sali? Bila je publika u sali, ali publika se nije smejala. Nije? Ne. Publika je, koja je bila u sali, to ozbiljno shvatila, je li tako? I moga bi očekivali su da će sud da pozove glavnog junaka romana, jer je sud izgubio kompas i tužioci su izgubili kompas i oni su mislili da u stvari glavni junak romana jeste zapravo realna ličnost i da ona postoji. Nismo valjda došli... Ali smo uspeli na Vrhovnom sudu da oslobodimo pisa sa tom argumentacijom o apsolutnom nerazumevanju nižeg suda o tome šta je roman. Čudićeve ljudske slabosti, Čudićeve nismo uspeli da oslobodimo. Pokušali smo na isti način da oslobađamo, ali nismo uspeli. Čudić je napisao briljantnu knjigu. Šteta što se ta knjiga ne obnavlja. Ona bi to spada u velike misaone konstrukcije. On je zapravo opisao ljudske slabosti.
Sad ima raznih slabosti, jel tako? Nije on, nije se bavio politikom, ali je politika mogla da se prepoznaje tu. Nema zbora, jel tako? Sud je stao na stanovište da se on zapravo zalaže za ljudske slabosti, da on misli, kako bih rekao, pozitivno o ljudskim slabostima, što je bilo tačno, jer je on zapravo u toj vrsti sarkazma s kojom je knjiga napisana, pisao o svim ljudskim slabostima kao pozitivnim vrednostima. Postoji zapravo jedan paralelni svet koji ima neodoljivu potrebu da ono što jeste bitna karakteristika našeg života. A bitna karakteristika našeg života nije opis života, u smislu šta nam se dešava u životu. Ne, bitna karakteristika našeg života jeste iskaz kojim možemo na našem jeziku da iskažemo neku životnu situaciju. Bitni iskazi koji iskazuju životnu situaciju nalaze se u koliziji sa svim lažnim predstavama o životu. Mi živimo zapravo u lažnim predstavama. I zato postoji neodoljiva potreba, ne kod svih ljudi, ali i kod većine ljudi, neodoljiva potreba da mogu da se iskažu prave suštine i da ljudi prepoznaju svoj život u pravim suštinama, ne u, kako bih rekao, lažnim konstrukcijama koje postoje. Lažne konstrukcije koje postoje, pošto žele da se održe, onda se one održavaju na taj način što prevladaju u sistemima društvenih organizacija. 1963. godine, kada je posle Miloša Stampolića urednik Vidika beogradskih bio Ljuba Simović, i Ljuba Simović mora da ide u vojsku. Taj čovek koji je bio tada sekretar univerzitetskog komiteta donese odluku da ja budem glavni urednik Vidika. 1963. I ja pristanem na to i pozovem sada iz Jugoslavije jedan broj ljudi da sarađuje u Vidicima. Jedan od ljudi koga sam ja pozvao te 1963. da sarađuje u Vidicima bio je Mihajlo Mihajlov. Nisam ja njega poznavao, ali sam u jednom šapirografisanom časopisu Filozofskog fakulteta u Zagrebu video njegov tekst o Remizovu. I ja mu pošaljem pismo na redakciju časopisa u koga ga pozovem da sarađuje. I on mi odgovori, pošalje neki tekst za Vidike, sve. Ali međutim, te 63. godine bila je vrlo uzbudljiva godina. To je bila prva godina kada se birali univerzitetski saveti, pa su studenti imali mesta u fakultetskim savetima, dobili prvi put mesto. Na izborima na arhitektonskom fakultetu ja sam tada izašao sa opozicionom listom. Opoziciona lista. Budem nosilac liste za predstavnika studenata u fakultetskom savetu, a moj zamenik bio je kasnije čovek koji je bio čak predsednik grada, Spasoje Krunić. Arhitekt. Mi izađemo na izbore i ja tučem komuniste na izborima. 92% glasova sam dobio. Zvali ste se opozicionalista? Opozicionalista, druga lista.
te liste su bile jedini, prvi put postoji opoziciju. Prvi put. Naravno, oni me odmah smene s mesta glavnog urednika Vidika. Ali to su bila čudna vremena. Ja sam već bio registrovan u Narodnoj banci kao čovjek koji raspolaže sa sredstvima. Oni su hteli da smene to ovlašćenje. Ali nije moglo da se smeni ovlašćenje bankarsko. Deponovan potpis. Nije moglo. Do tada nije postojao slučaj da se nekome to... Pa nije se znalo kako to da se uradi. Đoka Stojičić. Pošto je Đoka Stojičić bio taj. Kaže, na šta je? Tek on pravi brojeve dok ima par. Ja nastavim da pravim brojeve dok ima par. Znalo se. Svi su znali. Napravim, valjda, 4 broja ukupno. Posle toga više nije bilo para. Depunuju se nove pare, depunuju se nov potpisi. Stvar bude na neki način sređena. I Mihajlov doputuje u Beograd, doće da se upozna sa mnom. Mi se upoznamo sve i on meni kaže, naš, ja bih hteo da napravim opozicioni list. Koga ti u Beogradu? Ja kažem, Leonida. Mi kod Leonida. Leonidova žena bila je Marija Čudina iz Zagreba. Ona je poznavala Mihajlova. Mi tamo razgovaramo sve. Kaže Leonid, pa moramo zvati Peđu Ristića, našeg kolegu arhitektu. Mi, ajde, s Peđom, Peđo odmah pristane. Pa si ozbiljna stvar, nije to tako bilo? I opasna. Neozbiljna stvar. Za to vreme policija prati. 66. godine, s jeseni, oni nas, oktobar mesec, već padaju kiše, oni nas pohapsa jedno jutro. Novine objave vest. Mihajlova, mene, Peđu, Leonida, Daniela Ivina, brata rođenog ovoga Slavka Golštajna i Franju Zemka, koji je bio asistent na Zadarskom univerzitetu. To je bila grupa. Pojedinačno hapsili i UDBA istraživala u svakom tom slučaju. Ja, naravno, kod istražnog sudije, istražni sudija, jedan čovek, pamtio sam mu prezime, Stepanović. Čita mi optužnicu, udruživanje protiv narodne vlasti, naroda i države. Zaprećena pravda. Šta imate da izjavite? Ja kažem, nismo mi ni protiv naroda, ni protiv države, ni protiv vlasti. Pa kaže, one ste se vi borili za vlast. Pa kažem, jeste, bo mi smo se borili za vlast, ali mi nismo protiv vlasti, mi smo želeli da mi dođemo na vlast, a ne, kako se zove, da se vlast ukine. Pa to je, kaže on, navede neke članove zakona po kojima je to. Pa ja kažem, ne znam ja te vaše zakone i ne znam šta ti članovi predviđaju. Kolika je kazna, pitam ja, za te članove. Kaže on meni, smrtna kazna. Pa ja kažem, čovječe, li biste vi stvarno mene ubili? On, šta da mi kaže? Pa kaže, ako ste krivi? Kaže me, lakše mi je, nisam kriv ni za što. Nema krivice. I ja sam bio uhapšen od 6 sati ujutru do 6 sati popodne. U 6 sati popodne je sud doneo odluku da budem pušten.
neki su ostali još možda mjesec ili dva dana u istražnom zatvoru, pa su bili pušteni. Jedino je Mihajlov bio suđen. I bio je osuđen zbog svoga teksta o, ne zbog toga, naravno, nego zbog svoga teksta o moskovskom nekom dnevniku na 2 godine zatvora. Leoni Čejka, Marija Čudine i ja, mi smo objavili prvo rusko izdanje u prvom krugu Solženjicina. Objavljeno je na ruskom jeziku, štampano je u Nemačkoj. Solženjicin je bio u Sibiru. Neki ljudi su iz Sibira prebacili do Moskve. Pa su onda drugi ljudi iz Moskve prebacili negde do italijanske ambasade neke. Pa je italijanski ambasador preneo u Italiju. Pa je iz Italije opet neki drugi ljudi su prebacili to u Nemačku. Pa je to u Nemačkoj došlo do jednog čoveka koji je bio zapravo vezan za štampariju Poseva. Pa je taj čovek iz Nemačke s rukopisom na ruskom jeziku došao u Beograd na moju adresu. Pre toga, pre nego što će doći na moju adresu, mi se dogovorimo da mi on preda rukopis. On je rukopis držao umotan u novinu. A ja sam isto tako jednu hrpu novina držao u ruci. I on mi je predao rukopis na pešačkom prelazu ispred 3 lista duvana, to je na uglu kod skupštine i pošte. A ja sam njemu na prelazu dao ovaj drugi paket. I on je nastavio da ide u pravcu 3 lista duvana, a ja sam nastavio da idem prema pošti. I onda sam ja bio kod kuće, ja sam tada stanovao u General Ždanovoj ulici, Resavska sadašnja. I onda je on to popodne večer došao kod mene. Ostao je kod mene jedno 5 minuta. On je govorio ruski, ja ne govorim ruski, ali smo se razumeli. On je kazao šta očekuje od mene i ja sam za sutra dan napravio koricu za tu knjigu. Koricu sam napravio od mog profila. Moj profil se nalazi na koricama te knjige, je li tako? Samo linearna. Sutradan sam ja to njemu predao i on je to odneo u Nemačku i posle nekog vremena, možda posle jedno mjesec dana ili mjesec i po dana, on je doneo i odneo je kod Leonida 3 primjerka knjige. Jedan primjerak za Leonida, drugi primjerak za Mariju i treći primjerak za mene. I taj primjerak knjige za mene se nalazi kod mene. Imam ga. Bili su uzbudljivi dani, zato što ogroman broj ljudi je odjedan put otkrio zapravo da može slobodno da ispoljava svoje mišljenje.
Najveća vrednost 1968. jeste ostvarenje, zapravo ostvarenje slobodnog izražavanja mišljenja. Moglo se slobodno izražavati najraznovrsnije mišljenje. Niste imao više obavezu ni prema kome. I to je bila najveća vrednost u tom razvoju kolektivne svesti koja se desila u mome narodu. Posle 68. više nije ništa bilo kao pre. Jedino što je bilo isto, bili su isti svi ljudi. Imali smo tu sreću 1968. da nije bilo žrtava. Uopšte, posle 1968. mi smo ovde, u ovom delu našeg srpskog naroda, imali izuzetnu istorijsku sreću. Kod nas su se promene posle toga dešavale bez ljudskih žrtava. Tu je stanov u Pop Lukinoj ulici, malo gore. Bio je arheolog, iskopavao je vinč. Studirao je u Nemačkoj arheologiju. Već je bila arheologija zasnovana kao nauka, početkom veka. Arheolozi često otkriju nešto, a onda posle toga prođu decenije dok se tumačenje o tom otkriću ne slegne na ono što je pravo značenje stvari. Ali Miloje Vasić, tako se zvao Miloje Vasić je otkrio Vinču i odmah je pročitao o čemu se radi. Radi se o neolitu i otkriće Miloja Vasića je dovelo do promene periodizacije ljudske istorije, jer je neolit pomeren za 2000 godina unazad. Jedan moj poznanik, prijatelj, kasnije, dođe jednoga dana, već smo bili ovde u ovom stanu, kaže, Slobodane, trebali bi da napravimo neki omaž za Miloja Vasića. Pitam ja njega gde je on stanovao. Kaže on da je bio jedan put kod Miloja Vasića. Tu Pop Lukinoj. Pa ja kažem, morate nam udeseti da odemo u stan Miloja Vasića. Unuka stanuje u stanu Miloja Vasića. Unuka, ne čerka, nego unuka. Unuka je već imala, na primer, 80 godina. I mi zajedno, on i ja, jednog dana, popodne, oko 5, odlazimo kod Miloja Vasića. Popnemo se, veliki salonski stan. Dočeka nas jedna žena u kolicima. Neka druga mlada žena će pomerati kolica i mi sada ulazimo, kaže ona, ovo je radna soba mog dede Miloja. Lampa jedna sa zelenim staklenim. Ja pogledam sa strane, pločica jedna. 1902. Ne pitam ništa, ona vidi da ja gledam. To kaže, da, da, to je njegovo. Sto ima fioke. Ja kaže, vel otvaro nekad nekove fioke. Ona kaže, ja nisam, a ne sećam se da je neko otvaro. Ja kaže, vel, možemo da otvorim. Otvorim ja fioke. Unutra stoje naočare. Stoji neko
pero za pisanje. Stoji pribor za pisanje. Stoje još neki sitni predmeti. Otvorim sljedeću fioku. Stoje pisma. Mi izvadimo sve to zapravo iz života Miloja Vasića, starog jedan vek. Kažem ja, gospođo, nek ovo sve ostane na stolu. Sutra ćemo se ja i Dragoslav, pošto u pitanju Dragoslav Srejović, pojaviti u 5 sati popodne s fotografom da snimimo to. Odemo u Arheološki institut. Arheološki institut, fantastičan institut. Ceo podrum kapetan Mišinog zdanja je depo Arheološkog instituta. Nalaze se sve skulpture, sve što je iskopano u Vinči, izuzimajući jedan mali broj koji je u Narodnom muzeju, nalazi se tu. I mi tu pronađemo te najveće zapravo idole, sve ono što je, odaberem ja jedno, 3-4 komada, spakuje se to u neke novine, u neke kese, sutra dan da se nosi kod Miloja Vasića. Sutra dan prenesemo to kod Miloja Vasića. Na tom stolu nalaze se ti predmeti Vasićevi, nalaze se ove skulpture vinčanske od pre 7000 ili 9000 godina. 7000 godina vinčanske skulpture, sve to, moj fotograf, to zapravo ceo taj aranžman snimi i mi napravimo jedan plakat, ne plakat, jedan omaž, zapravo jednu ikonu Miloja Vasića. To zapravo istorija progovori vremenom. Istorija ima svoje vreme. 100 godine je se čekalo. Čekala 100 godina. Jeste. Jeste, 100 godina je čekalo da neko kaže otvorimo, gospođo, možemo li da otvorimo fioku? Moguće bilo da, na primjer, i sljedećih 100 godina fioka bude zatvorena. Šta sam ja radio u životu? Ponekad ja sam sebe pitam, pa dobro, šta si ti radio u životu? Ja sam u životu zapravo živeo u uverenju da sam sposoban da vidim stvarni život. Stvarni život se sastoji iz nečega što su životne činjenice. Zatim se stvarni život sastoji od jednog broja ideja koje nam formiraju život. I stvarni život se sastoji zapravo iz naših uverenja. I stvarni život se sastoji iz nekog osjećanja nade. Mi se nadamo u životu. Nade, nadamo se. Nadamo se da će se nešto desiti. Šta sam ja tu u životu radio? Ja sam ipak nešto u životu radio. Pa ja sam u životu pokušao da nešto što jeste slika sveta, da tu sliku sveta zaustavim. Ona se nalazi zapravo u stalnim promenama. Ona je život.
život se sastoji zapravo u stalnim promenama. Da je zaustavim i da tu sliku sveta prikažem drugim ljudima. Ti drugi ljudi su bili oko mene. Onda su bili ti drugi ljudi i daleko od mene. Nisam ja mogao njih da vidim daleko. Oni bi mogli da vide to što sam ja zaustavio kao sliku sveta. A onda, takav je sticaj bio okolnosti. Ja sam ipak izlagao nekoliko desetina puta u najvećim svetskim muzejima, na najvećim svetskim izložbama. To je mogao da vidi ceo svet, taj deo sveta koji se za to zanima. Ja mislim da sam ja na svoj način, onoliko koliko sam bio u stanju, uspeo da ostvarim tu sliku sveta 20. veka. A pratimo što tepamo, što brite da budažno. I on sviđu svoju tljanjeni tihoj žizni žalaca. A sve prasila agnja vne, što brite da budažno. Vagonj vyšpor, vidit idёшь, и он шагнул от ножки. Так погиб он не за грозь, и был солдат.